Današnji sastanak ovog parlamentarnog odbora za stabilizaciju i pridruživanje održava se u momentu kada, kao što znate, očekujemo još jedan takozvani non-paper o napretku Srbije u oblasti poglavlja 23 i 24, koji bi trebalo da bude predstavljen državama članicama negde u prvoj polovini novembra. Ja moram samo da razjasnim i zbog javnosti, i zbog između ostalog i naših poslanika i evropskih poslanika, da to nije neki obavezujući način izveštavanja država članica od strane Evropske unije, s obzirom da u pregovaračkom okviru Evropske unije sa Srbijom postoji predviđena obaveza dva puta godišnje izveštavanja država članica. Jedan put je to kroz redovan izveštaj o napretku, koji uglavnom ide u prvoj polovini godine u aprilu, a drugi put nije definisano da li mora da bude baš u tačno određenom mesecu i da li mora da bude pisani izveštaj. Međutim, ta praksa se, kao što vidite, već dve godine, čini mi se, unazad ustalila u Evropskoj komisiji. Mi nismo postavljali pitanje utemeljenosti toga da se u novembru uvek izveštavaju države članice kroz non-paper o stanju u oblastima poglavlja 23 i 24, čime inače jesmo onemogućeni da održimo i jednu prelaznu međuvladinu konferenciju koja bi bila, recimo, u oktobru, kakav jeste plan Evropske komisije prema državama kandidatima, ali kažem, mi to pitanje, osim što smo šefica pregovaračkog tima, gospođa Miščević i ja kao ministar za evropske integracije uputili komesaru Hanu da nam prosto pojasne praksu i obavezu koja je uspostavljena, iako ona, dakle, u pregovaračkom okviru sa Srbijom nije uspostavljena. Ne dižemo preveliku galamu oko toga, ali smo vrlo zainteresovani da se dokumenta, dakle, Evropske unije i Srbije kao zemlje kandidata u potpunosti ispoštuju i u jednom partnerskom odnosu da se definišu obaveze. Druga stvar tiče se, naravno, nastavka procesa evropskih integracija, broja pregovaračkih poglavlja koje je Srbija pripremila do kraja ove godine. S obzirom da smo imali samo jednu međuvladinu konferenciju tokom bugarskog predsedavanja, znamo da je Austrija zaista želela u oktobru da održi i organizuje jednu tu prelaznu međuvladinu konferenciju, ali eto, kažem, to se nije desilo. Nije to ništa strašno, mi ćemo u decembru onda imati paket od 7, a možda i više, dakle, potpuno spremljenih pregovaračkih pozicija i u tom smislu očekujemo da se nadoknadi ovaj zaostatak koji se u godini proširenja, kako su svi nazvali godinu 2018. Dakle, da se taj, da prosto nadomestimo sve ono što je propušteno iz različitih razloga, a ja bih rekla da nije bilo samo kašnjenja sa naše strane, već i nekih drugih okolnosti o kojima možemo kasnije da diskutujemo, a koje su vezane za, dakle, pre svega Evropsku uniju i institucije Evropske unije. Dakle, 7 pregovaračkih poglavlja koje smo pripremili, neka od njih su već duže na dnevnom redu, to je poglavlje 9 koje se tiče finansijskih usluga, to je poglavlje 18 koje se tiče statistike, poglavlje 17 koje se tiče budžetskih i monetarnih odredbi. Nedavno smo poslali, dakle, pregovaračke pozicije za poglavlje 2, dakle, sloboda kretanja radnika, poglavlje 4, sloboda kretanja kapitala, a evo, prošle nedelje smo u potpunosti završili sve domaće procedure za poglavlja 21, koja se tiču transevropskih mreža, i poglavlje 14, koje se tiče transportne politike. Prema tome, to su vrlo konkretna i, ja bih rekla, značajna poglavlja za reformski put Srbije. Ona će se, uz ova dva poslednja poglavlja koja sam pomenula, vrlo brzo će svih 7, dakle, biti pred zemljama članicama Evropske unije i zaista smatramo da na osnovu onoga o čemu je gospodin Kukan već govorio, dakle, konkretnih i vidljivih koraka u napred kada su u pitanju akcioni planovi i uopšte reforme u oblasti vladavine prava, mislim da će imati dosta kvalitetnog materijala i, što bismo rekli, štofa da se jedan značajniji paket poglavlja otvori do kraja decembra. Ja nisam licitirala, znate da je nedavno ovde ministar mađarske Sijarto apelovao na otvaranje svih 7 poglavlja, realna sam i znam da to nije moguće, ali sigurno da 3 poglavlja je nešto
nešto što Srbija sada zaista očekuje da bude do kraja decembra u najmanju ruku realizovano kao nova poglavlja koja su otvorena u pristupnim pregovorima sa Srbijom. Otvaranje poglavlja ne sme da postane samo po sebi cilj, jer otvaranje poglavlja nije krajnji cilj. Krajnji cilj je zatvaranje poglavlja. Prema tome, rigidnost u tome i rigidnost u traženju posebnih kriterijuma za otvaranje poglavlja mora da, čini mi se, ustupi mesto jednom fleksibilnijom pristupu, jer prave reforme započinju u određenim oblastima onda kada poglavlja otvorite. Prema tome, otvaranje poglavlja za nas nije specifičan cilj, on je važan cilj u ovoj fazi, ali moramo da otvorimo što više poglavlja da bi reforme uzele zamaha i da bismo mogli da idemo ka krajnjem cilju, a to jeste zatvaranje poglavlja. To je valjda i u interesu Evropske unije, a naravno pre svega u interesu naših građana koji očekuju od procesa evropskih integracija konkretne rezultate u oblasti reformi različitih, dakle, različitih tema naše države koje se očitavaju u ovih 35 poglavlja koje pregovaramo. Što se tiče konkretnog napretka koji je ostvaren, ja bih samo, vezan naravno za poglavlja 23 i 24, ja bih samo ukazala na neke najvažnije. Pre svega što se tiče ustavnih izmena, vi znate da je Srbija ušla nakon neuspela reforme iz 2009. godine u jedan zaista, ja bih rekla, inkluzivan, transparentan, ozbiljan i seriozan proces, dakle, dijaloga i ne samo dijaloga, već zaista aktivne razmene mišljenja po osnovu potrebe da se zaista naš ustav izmeni u onom delu koji se tiče izbora nosilaca pravosudnih funkcija, pre svega u cilju veće nezavisnosti, transparentnosti, ali i efikasnosti našeg pravosuđa. Da ne pominjem sada koliko je i okruglih stolova bilo, ko je sve učestvovao, mislim da ste dobrim delom svesni toga, ali ono što je najnovija informacija i što mislim da je zapravo i najrelevantnija jeste da je Venecijanska komisija dala mišljenje na nacrt amandmana na ustav i sve preporuke Venecijanske komisije su prihvaćene i inkorporirane u tekst. Sekretarijat Venecijanske komisije je polovinom oktobra izradio memorandum u kome je konstatovano da su sve preporuke Venecijanske komisije poštovane u, dakle, ovom nacrtu naših amandmana. Naravno, memorandum je dostupan na sajtu Venecijanske komisije, da svi mogu da se upoznaju sa stavom Venecijanske komisije i vlada će uskoro usvojiti inicijativu za izmenu ustava koja će biti prosleđena po proceduri Narodnoj skupštini na dalju nadležnost i odlučivanje, a tokom postupka u Narodnoj skupštini, ovde kod vas, biće organizovana javna slušanja u cilju nastavka, naravno, javnih konsultacija o ustavnim izmenama. Što se tiče zakonodavne aktivnosti vezane za poglavlje 23 i 24, vlada je usvojila dva ključna sistemska zakona, zakona koja su zaista vrlo često bila na meti kritike u smislu kašnjenja donošenja ovih zakona. Pre svega usvojili smo zakon o besplatnoj pravnoj pomoći i zakon o zaštiti podataka o ličnosti. Oba zakona su prošla jedan intenzivan proces konsultacija sa Evropskom komisijom kao i sa Eurojustom ili Eurojustom i u završnoj fazi je naravno i priprema, dakle, zakona o sprečavanju korupcije. Vi vrlo dobro znate da smo pored Evropske komisije konsultovali eksperta GRECO-a i trenutno se izveštaj i preporuke razmatraju i nakon što budu unete u tekst nacrta, one će naravno biti upućene vladi na usvajanje. Treća važna stvar u oblasti poglavlja 23 i 24 jeste aktivnost u, dakle, izradi medijske strategije. Znate da je ponovo pokrenut proces izrade medijske strategije na inicijativu predsednika Republike i formirana je jedna nova radna grupa u kojoj učestvuju predstavnici svih novinskih udruženja i zaista uvereni smo da ćemo sada zajedno uz aktivno posredništvo i učešće OEBS misije u Srbiji uspeti da dođemo do nacrta strategije koji će biti usmeren ka ukupnom poboljšanju medijske slike u Srbiji. Što se tiče pitanja nacionalnih manjina, vi znate
da je zakon o nacionalnim savetima nacionalnih manjina usvojen letos, dakle u letu 2018. godine, u saradnji sa ekspertima Saveta Evrope. Zakon je usklađen sa najvišim evropskim standardima u oblasti zaštite prava manjina i evo ja koristim priliku da podsjetim da će i 4. novembra biti održani izbori za nacionalne savete nacionalnih manjina i zaista možemo da kažemo da je Srbija jedna od nekoliko zemalja u Evropi danas sa izuzetno visokim nivoom garantovanja i zaštite manjinskih prava i ja verujem da to nas neće sprečiti da radimo i na dodatnim standardima, ali i dosadašnje su iznad standarda mnogih zemalja Evropske unije, što mislim da je važno da bude notirano. Što se tiče pitanja migracije i vizne politike, koje su važan deo poglavlja 24, mi smo od početka migrantske krize 2015. godine bili ne samo aktivan, nego i pouzdan partner Evropske unije i zemalja članica Evropske unije. Pokušavali smo da na najkonstruktivniji, ali i human način budemo deo traženja rešenja za najveći migratorni talas u Evropi u poslednjih nekoliko decenija. Naravno, sada je situacija nešto drugačija, smanjen je migratorni pritisak, ali Srbija ostaje posvećena najvišim principima međunarodnog humanitarnog prava i najvišim standardima postupanja prema migrantima. Naravno, činimo sve da sprečimo svaku vrstu zloupotreba prava na azil i u tom smislu mi sarađujemo sa Evropskom unijom, ali i sa direktno sa državama članicama. Mi, na primjer, imamo zajedničke policijske patrole sa Nemačkom na aerodromu i to već izvesno vreme. Naravno, potpisan je i sporazum sa Frontexom za vreme ovog sastanka sa komisarom Avramopoulosom. Biće definisan status i Frontexa, odnosno saradnje Srbije i Frontexa. Ono što bih još želala da napomenem, to su nekoliko važnih pitanja koje se tiču veoma čestog, a rekla bih i danas imala sam prilike na sastanku sa predsjednikom Vučićem i predstavnicima, dakle, odnosno poslanicima Evropskog parlamenta, da prodiskutujemo u pogledu usklađivanja sa zajedničkom spoljnom i bezbednostnom politikom Evropske unije ili tog već poznatog poglavlja 31, gde otprilike u fokus dolazi isključivo onaj deo koji se odnosi na, dakle, relacije Srbije sa Ruskom federacijom, a zaboravlja se i potpuno se, dakle, na neki način, ne bih rekla ignoriše, ali se ne stavlja na dnevni red jedan takođe važan aspekt doprinosa Srbije zajedničkoj spoljnoj i bezbednostnoj politici Evropske unije, jer na bezbednosne izazove današnjice Srbija je tražila rešenja sa partnerima iz Evropske unije i u misijama i operacijama zajedničke bezbednosne i odbrambene politike, ali i u borbi protiv terorizma i upravljanju migracijama. Mi smo prvi u regionu počeli da usklađujemo naša, dakle, strateška dokumenta sa globalnom strategijom Evropske unije. Evropske integracije su u svim dokumentima definisane kao nacionalni interes Republike Srbije. Zakonodavni okvir smo uskladili sa evropskim, posebno u oblasti kontrole naoružanja, prometa robe dvostruke namene i onom domenu restriktivnih, dakle, mera. Prvi smo započeli u regionu izgradnju sistema za učešće civilnih eksperata u misijama Evropske unije. Naravno, da ne pominjem da učestvujemo u 4 misije, dakle, vojne misije Evropske unije u Somaliji, Maliju i Centralnoafričkoj republici, da smo zaista po brojnosti, dakle, naših predstavnika, našeg ljudstva u tim misijama ubedljivo prvi u regionu. Prema tome, mislim da bi bilo fair i da bi bilo vrlo značajno sve one koji još uvek ne daju saglasnost na izveštaj sa skrininga za poglavlje 31, a dugo se već nalazi, više od 4 godine, dakle, nemamo ni izveštaj sa skrininga, bilo bi važno informisati ih i o svim ovim značajnim aktivnostima Srbije koje direktno doprinose zajedničkoj spoljnoj i bezbednostnoj politici Evropske unije. Naravno, važna tema i nezaobilazna tema jeste dijalog između Beograda i Prištine. Često se pominje poglavlje 35. Poglavlje 35, kao što znate, jeste samo monitoring mehanizam za sprovođenje dogovorenih aranžmana iz visokog dijaloga Beograda i Prištine.
Prema tome, poglavlje 35 u ovom trenutku može samo da izmeri da Priština nije ispunila ni jednu, odnosno jednu jedinu i najvažniju obavezu iz Briselskog sporazuma, a to je uspostavljanje zajednice srpskih opština. U pogledu usklađivanja sa viznom politikom Evropske unije, koja se često postavljala kao pitanje, mi smo naravno svesni obaveze potpunog usklađivanja do pristupanja Evropskoj uniji i bilo je dosta napisa u našoj štampi kako smo mi vratili vizni režim Iranu zato što je pretilo ukidanje vizne liberalizacije Srbiji i građanima Srbije. To zaista nije tačno. Dakle, niti je pokrenut mehanizam za suspenziju viznog režima vizne liberalizacije sa Srbijom, dakle, to nisu ispravne spekulacije, već se radilo o tome da smo i sami uvideli da određeni već značajniji broj, dakle, onih koji su dobijali vize iz Irana zaista se gubi u evidenciji i mi smo kao odgovorna zemlja pokazali da svakako, bez obzira na zaista važne ekonomske, turističke, privredne, kulturne razloge zbog kojih smo ukinuli u jednom trenutku vize građanima Irana, mi smo vratili režim zato što smatramo da kao ozbiljan kandidat za Evropsku uniju moramo da registrujemo, dakle, moramo da registrujemo neka pomeranja i neke negativne pojave koje nisu vezane samo za našu zemlju, već se reflektuju i na, dakle, na članice Evropske unije. Tako da mislim da je to jasna demonstracija posvećenosti usklađivanju sa evropskim standardima u oblasti vizne politike. To su neke od najznačajnijih stvari koje sam želala da podelim sa vama u smislu aktivnosti vlade, ali naravno i parlamenta u pogledu ispunjavanja obaveza iz poglavlja 23 i 24 i tu posao naravno ne prestaje. Mnogo toga što imamo kao deo akcionih planova ćemo nastaviti i u budućem periodu da radimo. Mislim da je važno da notiramo ko je koliko doprineo sprovođenju dogovorenog. Kao što znate, Beograd je svoj deo iz ovog prvog okvirnog sporazuma o normalizaciji, o principima normalizacije odnosa, kakav je pun naziv zapravo Briselskog sporazuma, ispunio. Priština već više od 5 godina nije i mislim da Evropska unija kao garant i potpisnik Briselskog sporazuma mora da nađe način da podigne svoj sopstveni kredibilitet kao, dakle, medijatora i onoga koje je takođe i garant sporazuma, a Srbija neće odustati od dijaloga kao jedinog načina da se postigne dogovor. Taj dogovor mora da bude zasnovan na kompromisu i to takvom gde ni jedna od strana neće biti apsolutni dobitnik ili apsolutni gubitnik. To je stav koji je vama Srbije, koji je dobro poznat, koji je u nekoliko navrata i predsednik Vučić izneo i koji je zaista jedini, legitiman i prihvatljiv za našu poziciju. Nažalost, na terenu imamo stalne političke provokacije, zastrašivanje kosovskih Srba, povremene zabrane poseta našim zvaničnicima, da ne govorimo o hapšenjima i ponižavanjima. Dakle, to je realnost na terenu. Prema tome, Srbija ostaje posvećena dijalogu. To nisu kod nas prazne reči i fraze. Međutim, dijalog podrazumeva aktivno učešće obe strane, a istovremeno i aktivno učešće i kredibilnu politiku medijacije od strane Evropske unije. Ja moram da vam kažem da sam vrlo iznenađena da čujem ili da ne čujem reakcije od strane Evropske unije na izjave visokih zvaničnika takozvanog Kosova, koji govore o tome da, na primjer, čini mi se potpredsednik takozvane kosovske vlade, gospodin Hodžoj, je rekao da će prvo Kosovo ući u Ujedinjene nacije, a onda ćemo dobiti zajednicu srpskih opština. Znate, to bi bilo isto i to je toliko neodgovorno, kao kada bih ja sada rekla, prvo će Srbija ući u članstvo Evropske unije, a onda ćemo sporazum o energetici sprovesti ili neko od
pitanja koja postoje na stolu. Prema tome, Srbija se neće tako ponašati, ne zato što smo slabi, već zato što smo odgovorni, ali apelujemo da se zaista u ovaj proces unese više kredibiliteta, a mi ćemo svakako ostati posvećeni mirnom rešenju. Ja zaista hoću da uverim da bez obzira na jednu negativnu atmosferu, predizbornu atmosferu Evropskoj uniji koja nije naklonjena proširenju, mi smo toga svesni. Mi smo svesni da, iako su zaista i Bugarska i Austrija, verujem i Rumunija će uložiti, kao idući predsedavajući, uložiti dosta napora da agendu proširenja stavi na dnevni red. Mi smo izuzetno zahvalni na tome i Austriji, posebno kao nekome ko kontinuirano podržava politiku proširenja na Zapadni Balkan. Ali, dakle, mi smo svesni i realni, dakle, situacije koja nije naklonjena proširenju. Međutim, znate, nije više pitanje koje stalno čujemo da li je Srbija spremna za Evropsku uniju. Naravno da ima mnogo stvari koje još treba da uradimo, da ispunimo određene kriterijume, to se uopšte ne dovodi u pitanje, ali isto tako za mene postaje pitanje da li je i Evropska unija kondiciono spremna da primi nove članice. U tom smislu mi posmatramo proces proširenja kao susret dve političke volje, a ne mehanizma štapa i šargarepe, jer to je prevaziđeni model real politike, dakle, onih koji su jači prema onima koji su slabiji. Ja kad čujem te formulacije, zaista ne mogu da verujem da u 21. veku i veku multilateralizma neko govori o štapu i šargarepi. To su partnerski odnosi zasnovani na susretu dve političke volje i ja verujem da ćemo zaista uz razumevanje Evropske unije da je i njima u interesu proširenja na Zapadni Balkan prepoznati Srbiju kao važnog kandidata, a Srbija apsolutno ostaje posvećena evropskom putu, jer je to najbolji način da reformišemo zemlju, da našim građanima obezbedimo i jednu, ja bih rekla, stabilniju i predvidiviju budućnost, jer bez obzira na sve svoje transformacije koje možda Evropska unija u budućnosti pretrpi, Srbija kao odgovorna zemlja i evropska zemlja će pratiti te transformacije i nastojati da se uvek uskladi, dakle, sa onim što jeste još uvek najbolji deo ili ako smem i svoje lično mišljenje da kažem, još uvek mesto na svetu gde se najkvalitetnije živi, i to je ono što mi želimo da ponudimo građanima Srbije i zbog toga ostajemo u procesu evropskih integracija dosledno, nadamo se otvaranju novih poglavlja i jednoj novoj dinamici u budućem periodu. Hvala.